Može? Da. Stigli ste na reviju Bata Spasovića. Da, Batina i Haljina. A Batina i Haljina. Vi ste potpuno all Bata, tako? Ja obožavam Batine kreacije i Bata često mene za tako neke manifestacije oblači. Ja sam vrlo srećna što je Bata moj prijatelj. Kažu crno pa se ne vidi. Jel preferirate crnu boju inače? Ne, ja sam ispod ovaj... Crno pa se vidi. Pa se vidi. Bilo bi neprijatno. A resim, Cakana, evo, nekako sad u posljednje vreme mislim da je, da je kombinacija ta neka provokativnosti malo pala na neki način i nekako i zbog konstrakte ona je nekako... Da, iskreno da vam kažem, uzela je toliko maha da je stvarno bilo više debutantno, jeftino, nepraktično, neotesano, kako god okrenuti. Mislim da su se devojke malo ove nove mlade pevačice dozvole pameti. Malo je. Zaista treba da vode računa. Ne morate nositi, ne znam kako, kratku haljinicu da biste bili seksi. A koliko vam smeta to što stavlja akcenat na izgled, a ne na glas, na talenat? To mi je uvek smetalo, ali da, ispravi se to nekde, šta da opet. Da li vama starlete uzimaju hleb iz usta tako što se puštaju pevanje? Pa ne. Ne. Uopšte, nisu na meni nikakve konkurencije. Ja pevam drugu vrstu muzike, tako da ja nisam baš mnogima konkurencija, a mnogi nisu meni. Tako da ja imam sebe posla. Imati svoju publiku. Tačno. Ljudi me zovu za određene manifestacije i ja nemam tih problema. Ali ko, ja sam lično protiv tih baš po cenu života da se peva, ako se ne zna šta će se u životu raditi. Ali dobro, svi smo nekad počinjali, nemamo taj problem da dam podršku stvarno svima koji to žele. Koliko vam je teško bilo da... On je najbrži. Najbrži, ja, jeste. Koliko vam je teško bilo da nekako privatan život i posao usaglasite da to bude kako treba? Nije zato što je moj brak potpuno jedan normalan brak, puno poverenja, puno nekih, da kažem, porodičnih vrednosti. Uopšte nemam taj problem. Najbolje neko ko voli moj posao i on je vrlo rado sa mnom. Da li je nekad bio ljubomoran? Nekad mi je čudno, ali ne. Nije? Ne, daista. Nisam ni davala povoda, morat ću da probate. Boga mi, Cakana, sa tom vitkom linijom i dobrim izgledom i vi biste mogli da se oprobate malo kao manekenka. Ne znam šta je Bati, zašto mi nije zvao. Ja sve njegove modele ove revije, sa revije oblačim mlatno. Imate sve dobarače? Jel vam pišu? Ili prilaze na nas? Nije mi se niko... Šalim se, pišu, naravno, pa mislim, uvijek tu sve i svačak, ali naravno, to je nešto, se stvarno ignoriše to tamo, što su uvijek. Da li je okej želeti zabranjeno voće? Pa ne znam. Ja, recimo, nemam taj problem, osim ako nije baš neko i uvijek voće. A da li podržavate pojedine parove koji kažu kao, pa valja nekad malo flertovati i ubaciti nešto, šarati, varati da bi se osvežio brak i veza? Pa ne znam, ja stvarno kako se osvežava brak, to baš i nije neki način da se brak osveže. Meni je nenormalno da se osvežava brak tako što se ide od ćoška do ćoška. Osvežite ga nečim, otiđite malo 3 dana bez muža pa se vratite, ali otiđite recimo, evo ja ovdje kod mame pa se vratim i poželim se s okružem. Znači, hoćete da kažete da ste vi imali nekad krizu u braku? No, ko nema krizu u braku, taj je lud. Svi imamo krizu u braku, samo što se to prevazilazi, naravno, sa malo strpljenja, malo fleksibilnosti, malo mudrosti, malo životnog iskustva, to se sve prevazilazi. To sam zapravo htjela da vam kažem, mnogo razvode iza nas. Šta biste vi izvojili kao ključ? Ja tek planiram da se venčam. Dobro. I bit ću verovatno Batina i Bela i Krela. Neko ima, ajde, boja šampanjca. Bravo. A kako se Nebojša vadi iz problema kada zabrlja nešto? Kako se iskupi? Ja vadim sve to. Ja vadim to kese. Zabrljam on, ali to je sve ono. Oprostite. Šala komu. Pa ne, ja naravno. Mislim, bilo bi ružno da mu ja prigovorim ako pogleda lepu ženu. Kao sad, na primjer. Evo, ove lepotice sad prolaze ovde. Ove lepotice. Te žene koje su lepe, dozvoljene mu je da gledaju. Ali da ne dira. Ma može i da... Vi ste najveći kompromis napravili tokom grafa? Pa praštala sam. Prosto sam praštala. Treba, rekla sam, biti mudar i treba biti... Kako da kažem?
treba to životno poskušati, mora se negde nešto progutati, nešto se promuljati, nešto nije važno, ali definitivno mrzim lažove, tako da jednom, dva put može, treći put baš ne. Baš ne. Cakana, prodefilujte ovom modnom pistom ovde, slobodno. Ne znam da to trčim ovako lepo. Ne, neka vas Nebojša, neka vas Nebojša ovako podigne, pa neka vas... Hvala vam, ljudi, divni. Hvala vama, divni ste. Vidjet ćemo se na mom večanju. Može.